Prebali mu auto od 240.000 evra, baka prase napravio pravi haos, zvao policiju, pa radio alko test. Youtuber Bogdan Ilić, poznatiji kao baka prase, u novom videu koji je objavio tvrdi da mu je izvesni muškarac na novim kolima napravio štetu od čak 50.000 evra, po njegovoj proceni. Naime, Bogdan se na društvenim mrežama nedavno pohvalio novim skupocenim automobilom koji je platio čak 240.000 evra, ali nije mu dugo trebalo da ga ošteti. Nije puno prošlo nakon prvog snimka belog Ferrarija, stigao je drugi, i to onaj na kojem baka pokazuje štetu na kolima. Ova ogrebotina 5.000 evra, ova druga 4.000, pošto je manja, a ovo udubljenje. 50.000 evra, moja slobodna procena, čuje se baka u video koji je snimio odmah nakon čukanja. Youtuber je objasnio da je stajao parkiran kada ga je navodno drugi muškarac, idući u rikverc, udario od pozadi. Šteta je kod štop svetla, ali i na braniku, zbog čega je baka prase zvao policiju, a onda snimao kako im pokazuje štetu na kolima i radi alko test. Pre nego što je došla policija, jedan od drugara mu je rekao da ne može da ih sačeka u japankama koje je nosio. Tada su se prezuli, a baka je dočekao policiju u njegovim patikama. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.